Ej ljudi, evo mene nazad, prodala sam tamo neke stvari i sad sam dobila svašta nešto. Okej, neću. Tako da idemo u General Shop. Materijale. No ti mi ne trebaš, da bi mi... Materijale. Tipa stone. Recimo 20 komada. Ti mi ne trebaš toliko, ali ajde. Uzet ću tebe dva. Drvo ću uzeti isto 20. Trebaj da kažem 10. Pet. Jedan. I sad idemo na... Ide Griffin Clip. Ti si mali, nisi gladan toliko, tako da ti još i ne moraš da jedeš. Tebe ću da jašem. I ide do naše kuće da malo dekorišemo. Želim stvarno da napravim neku kuću, no zato mi treba logično to koje sam sad upravo uzela. Sad ćemo da vidimo što sve možemo da napravimo. Nije niti go.
Znam šta bih mogla da uzmem, da napravim, da ima smisla nekog, da je lično kuću.